Mišo, jel sam ja tvoj najbolji drug? Pa ono, nije kao da imam izbora. Pa, ti si moj najbolji drug. Vrištao bih od sreće, ali pritisao si mi pluća. Šta ćemo danas da radimo, Mišo? Ne znam, stvarno, hoćeš opet da me bacaš po sobi ili da me pustiš da umrem u svom izmetu u kavezu? Sram te bilo, Mišo. Hvala, super si lik. Hej, pa tu je i Mica. Ej, Mihajlo, kako si? Šta misliš, tebra? Vi ste dečko i devojka. Izvini, Mihajlo, znaš da nemam ništa s ovim. Znam, tebra. Poljubite se. Mihajlo, žao mi je. Tu. Hoj. Spašeni smo, to je super miš. Je li srećo, voliš muškarce koji lete, a? Stevo, to sam ja, išli smo zajedno u osnovno. Sve jedno, šta radiš večeras? Pa ono, nisam imao neke planove. Strava, možemo do mene. Pa ono, ako insistiraš. Mihajlo, šta ti je, bre? Žao mi je, Mišo, nije više isto. Koliko jako možeš da stegneš pesnicu?